Ja ću vas zamoliti, pre svega novinare, da se upišu u spisak prisutnih i zamolit ću vas kad budete postavljali pitanja da se predstavite imenom i redakcijom i naravno da zatražite mikrofon. Ja vam se zahvaljujem. Reč ima predsednik Konfederacije slobodnih sindikata, gospodin Ivica Cvetanović. Izvolite. Dobar dan svima. Drago mi je da ste danas u ovom broju ovde prisutni. Razlog za organizovanje ove konferencije je najavljeni predlog izmene i dopuna Zakona o radu koji je Ministarstvo za rad i socijalna pitanja stavilo na sajt svog ministarstva pre neki dan. Ono što želimo ovde da kažemo i da obavestimo pre svega radnike, onda bivše radnike i nezaposlene, da je predlog ovog Zakona o radu koji je, da kažemo, malo možda blaži oblik onog predloga koji je dao ministar Radulović, koji je tada i podneo ostavku i smenjen, je jedan zakon koji praktično definiše nekih 150 odredbi, a od tih 150 odredbi je negde oko 70% odredbi praktično umanjenje prava radnika. Znači, ovaj zakon se donosi, što je vrlo simptomatično u Srbiji posle nove vlade, gde smo imali jednu nameru premijera i svih resornih ministara da će se voditi jedna društveno odgovorna politika, politika koja je zasnovana na socijalnoj pravdi, politika donošenja zakona sa transparentnošću, sa javnom raspravom. Sada smo došli u situaciju da se jedan radnički ustav donosi mimo svih procedura, da zaseda neka radna grupa koja nije ni kompetentna i ne predstavlja i sve radnike i sve poslodavce u Srbiji i da se zakon najavljuje da se donese po hitnom postupku. To je za nas, predstavnike Konfederacije koje okuplja velike sisteme, javni i bankarski sektor, neprihvatljivo. Hitno donošenje zakona u kome, samo ću kratko nabrojati neke stvari, vam se menjaju ugovori o radu, ne mora vam pisati zarada u ugovoru o radu, gde možete doći u situaciju da posle mesec dana vam se menja zarada i tako u nedogled, gde se definiše određeno vreme na 2 godine, pa može i više puta da vas zapošljavaju na 2 godine, gde se definiše potpuno ukidanje svih kolektivnih ugovora 6 meseci posle objavljivanja zakona, gde vam se ukida smenski rad, plaćanje smenskog rada, gde definišemo da je otkaz ugovora o radu nešto što može da vas sačeka svako jutro kad dođete na posao, gde praktično u svim tim odredbama imamo otpremnine, smanjenje otpremnina prilikom odlaska u penziju 3 na 2, onda otpremnine kad je u pitanju tehnološki višak samo kod zadnjeg poslodavca, šta sa onima koji nikad nisu ostvarili pravo na otpremninu. Razumem ove koji su ostvarili neko pravo, naravno da kod drugog poslodavca treba ostvare samo tamo gde su radili, ali ako nikad nije ostvario, to je praktično čista diskriminacija. I definitivno uvođenje zakona po hitnom postupku je praktično protiv, ja ću vam dati član Zakona o javnoj upravi broj 77 i Poslovnika o radu vlade, Poslovnik član 41, koji kaže da bilo koji zakon koji se menja, a pravni režim zakona obuhvata više delatnosti i od interesa je za veću, da kažem, za širu javnost, mora da se donese sa javnom raspravom. Mi u ovom trenutku smo imali čak najave da će i danas u petak 20. juna zakon ući u Skupštinu Republike Srbije, što je neverovatno. Pa sada imamo da će ući za 20 dana. Ali ono što je definitivno i što je naš stav, da je ovaj zakon antiradnički, da ovaj zakon će svim, obraćam se i svim radnicima i nezaposlenima i građanima Srbije, jer ovde se dotiču i neke tačke za našu decu, da neće moći da rade za stalno, da će raditi samo po nekom, da kažem, principu od danas do sutra, da smo protiv ovoga i da poručujemo vladi Republike Srbije
da smo formirali štrajkački odbor na nivou konfederacije, taj štrajkački odbor je u stalnom zasedanju i da ćemo pokrenuti sve kampanje. Znači, od kampanje obilaska članstva, tribina, obaveštavanje putem flajera, definisanje tačnog dana protesta, štrajkova upozorenja, znači ovo je neprihvatljivo za nas. I na kraju, pošto će i kolege govoriti, samo šaljem jednu poruku premijeru Aleksandru Vučiću, pošto on danas u 12 sati ima sastanak sa predstavnicima Američke privredne komore, šaljemo odavde poruku da objasni, pošto Američka i Nemačka privredna komora praktično guraju ovaj zakon, da objasni Američkoj privrednoj komori da američko zakonodavstvo u Srbiji je neprimenjivo. U Americi, jednoj razvijenoj zemlji, gde praktično vi kad danas izgubite posao, možete sutradan već da odete na drugo radno mesto, je neprimenjivo u Srbiji. Ovde kad neko izgubi posao, vidimo da se pripremaju tehnološki viškovi svuda u javnom sektoru. Kad ovde neko izgubi posao, on ostaje na ulici. Što kaže moj kolega Joksimović, on je višak svuda. Višak je i u društvu, i kući, i kod žene, i kod dece, i tako dalje. Znači, propadanje društva se ne vidi, ali mi smo stalno u zadnjih 20 godina u jednom stalnom propadanju. I da pomenem, kad su u pitanju zarade, znači, pozdravljamo vladu što je odložila umanjenje zarada u javnom sektoru, ali smo protiv bilo kakvog smanjenja zarada u javnom sektoru gde je prosek zarada daleko ukupno ispod proseka Republike Srbije. I još jednu stvar bih rekao, ovde se neka mantra u Srbiji je da sindikalni aktivisti su oni koji su privilegovani i ako zakonom definišemo, a imamo i predlog da se sindikalni aktivisti, da kažem, praktično izgube sva prava i da ne budu zaštićeni, ovde šaljemo poruku da svuda u svetu sindikalni aktivista po međunarodnim konvencijama, konvencija Međunarodne organizacije rada i socijalne povelje ima zaštitu i praktično ovo što se govori u javnosti nije udar na sindikalne rukovodioce, nego je udar na ceo sindikat. Jer kako će neko da funkcioniše i da radi ukoliko nema nikakvu zaštitu i u svom preduzeću, i u javnom sektoru, i u policiji, evo i kolege iz policije ovde, oni će posle imati konferenciju za štampu, kako će funkcionisati ako ga država ne zaštiti, a u obavezi je to da uradi. On praktično neće imati saradnike, jer će samo taj predsednik biti na neki način ispoštovan. Pitanje da li će biti profesionalac. Svi ostali mogu da budu samo oni koji će raditi posao, gde će poslodavac ukoliko ode na neki sastanak moći da ga otpusti, ako uvedu ovo da se otkaz deli vrlo lako. I što se tiče još jedne stvari, što se tiče zarade, ta zarada se menja u ovom predlogu da za jedan posao može biti različita zarada. Znači, ugovorite zaradu, ovog meseca, sledećeg meseca, nemate taj doprinos, uvodi se doprinos, vi ne možete imati to. To je protiv svih konvencija i socijalnih povelja i evropskih i svetskih i više ne znam. I to je po meni praktično uvođenje jednog robovlasničkog odnosa gde je nekad gazda tamo robu barem trebao dati hranu, a kako ovde vreme ide, mi nećemo imati ni da ishranimo sebe, a da ne govorimo o porodici. Hvala vam lepo i kolege ostale mogu reći. Hvala gospodine Cvetanoviću. Reč ima gospodin Milan Đorđević, predsednik Sindikata radnika Elektroprivrede Srbije. Izvolite. Hvala lepo. Ja se izvinjavam što sam zakasnio malo zbog saobraćaja. Pozdravljam sve novinare i sve kolege koji su došli danas. Pa ja neću ništa novo reći posle ovog izlaganja. Čuo sam veći deo izlaganja predsednika KSS-a. Ja bih se osvrnuo na 2-3 stvari da podsjetim. Meni je žao što je ovde danas mala televizija prisutna, koliko ja mogu da vidim, toliko o demokratiji u ovoj zemlji, toliko o javnom ili medijskom mraku ili svetlosti u Srbiji, gde radimo pomoću štapa i kanapa, gde smo toliko, mi sindikati, toliko nam se preti, toliko nas zastrašuju da jednostavno ja bih samo dodao na
kolegu Ivicu da li će nam još cenzurisati i vazduh koji dišemo i koliko vode smemo da pijemo na dan. Naime, šta hoću da kažem? Ja kao predsjednik sindikata radnika EPS-a, a i naravno moj sindikat i pregovarački tim, imamo sporazum koji smo potpisali sa Vladom Republike Srbije 11. februara ove godine, kada smo najavili štrajk. Između ostalog, jedna tačka tog sporazuma je da Sindikat Elektroprivrede Srbije kroz Konfederaciju slobodnih sindikata traži neizostavno svoje učešće u svim komisijama koje se tiču donošenja zakona, to jest izmena i dopuna zakona o radu, privatizacije, stečaja, zakona o štrajku o sindikatima i tako dalje. Znači, svih sistemskih zakona koji se na brzu brzinu, da se tako izrazim, menjaju ovih meseci ili ovih dana. Nismo ispoštovani, meni je ružno ovo što ću reći, jer moram reći prosto radi javnosti. Pre svega imam utisak da i naše kolege, nažalost, sindikalci, pre svega Sindikat nezavisnosti, gospodin Čanak, koji je umeđu vremenu postao predsjednik SES-a ili Socijalno-ekonomskog saveta, prosto su blokirali ulazak Konfederacije slobodnih sindikata, koja je, ako se ja ne varam, 2010. godine dokazala svoju reprezentativnost sa 180 i nešto hiljada članova, ali očigledno da ova grupacija ljudi koji sede oko mene i naravno ja sam i moje kolege iz EPS-a smetamo nekome, jer predstavljamo javna preduzeća i u sve ove naše druge kolege i koleginice koji su se priključili umeđu vremenu KSS-u i napravili jednu od najjačih sindikalnih snaga. 2010. godina je bila godina za dokazivanje reprezentativnosti, gde Sindikat nezavisnosti se toliko drznuo da nije hteo da uopšte uđe u dokazivanje reprezentativnosti. Prosto moram da kažem, zbog istine, ja sam to tvrdio i danas ću to ponoviti, Sindikat radnika EPS-a broji oko 45.000 članova svojih. Ja tvrdim da Sindikat nezavisnosti u celoj državi Srbije nema koliko samo ima Sindikat radnika EPS-a, a da ne pričam o drugim javnim preduzećima i svima onima koji su članice KSS-a. Ali, ovo nisam pričao da bi plakao na tuđem groblju, nego prosto tražimo svoje mesto pod suncem. Smatramo da Konfederacija slobodnih sindikata, s obzirom na brojnost i na značaj koji čine preduzeća koja su sastavni deo KSS-a, treba da bude i mora da bude sastavni deo Socijalno-ekonomskog saveta i mora da učestvuje u izradi izmena dopuna ili u izradi novih zakona, bilo kako da se oni zvali. Priča se ovih dana o privatizaciji Telekoma, Elektroprivrede Srbije, pogotovo su naša dva preduzeća, to će možda postoji kolega iz Telekoma reći više, ali ne bih ja da dužim puno, vi ćete pitati ako ima nešto da se pita. Znate da je nas zadesilo ovo što se zove strašna elementarna nepogoda, znači poplava, pogotovo Kolubaru iz koje ja dolazim i termoelektranu Nikola Tesla. Mi se borimo, mučimo se kako moramo. Prete nam otkazima, prete nam privremenim odmorima. Čuli ste da je direktor Elektroprivrede Srbije, to jest VD, generalnog direktora, izašao po ko zna koji put u javnosti rekao da ima na 1000 viška zaposlenih u EPS-u. Ja sam prekjuče imao nadzorni odbor i rekao sam, direktore, sindikat je spreman da sedne preko puta vas, dajte nam da otvorimo Pandorinu kutiju koja se zove socijalni program. I dajte da vidimo da li ima viška zaposlenih i gde su. Ali prvo da prebrojimo koliko ste vi zaposlili 1000 u zadnje 2 godine, gospodo, od kada ste vi došli na vlast, oko 2000 i nešto samo u EPS-u, a od toga 75-80% u administraciji. I dajte već jednom da se igramo istine, nemojte više se krijemo jedni za drugih i da lažemo sami sebe. Ako treba da se otpuste i radnici, ok, sindikat ne beži od toga, mi kažemo da nemamo viška zaposlenih, možda ima nešto nedovoljno dobro raspoređenih unutar sistema, ali zato sam rekao na početku, ajde da pobijemo sve ljude ili da im ne damo ni vode ni vazduha. Ja neću više ništa za sada pričati, dao bih reč malo, samo solidarni porez mi je jako interesantan i na njega ćemo se možda i najviše osvrnuti u nekom budućem periodu. Koliko ja imam informacija da gospođa Kori Udovički, Ministarstvo finansija na čelu sa Krstićem i Vujoviću iz privrede i naravno neizbežni ministar Vulin za rad i socijalna pitanja, vidim da prave platne razrede ili tako nešto pokušavaju da naprave ovih dana, ovih meseci. Ja sam sticajem okolnosti se čuo sa gospođom Kori Udovički, gde se mi postavio pitanje, jel vi to pravite sami, jer po uzoru na ono kad si bila ministar energetike 2002. godine i kada si blokirala iseljenje mesta Vreoci 10 godina kašnije radova Kolubarinih i sada 25% struje zbog potopljene Tamnave trpe građani ove zemlje. Od ukupne proizvodnje električne energije, zbog greške gospođe Kori Udovički, koja nije dala tada da se radi eksproprijacija i iseljenje groblja u tom velikom naselju, pa sada imaju u Kolubari strahovitu muku zbog toga. I niz drugih stvari
Ako je po tom receptu pravljenje platnih razreda, kako je tada zagovarala priču horizontalno, samo rasparčavanje, rasprodaje, nećemo im dati. Evo ja poručujem odavde i nadam se da ćemo biti jači nego ikada. Konfederacija slobodnih sindikata ima nas dovoljno da branimo svoje zaposlene i sebe, a ne plašimo se. Hvala. Hvala i vama. Reč ima gospodin Aleksandar Pavlović, predsednik sindikata PTT. Evo, dozvolite i ja da vas pozdravim u ime svog sindikata i u svoje lično ime. Pa evo, mnoge stvari dodirujemo, prosto ne može da se izbjegnu neke stvari. Mi smo se prosto došli ovde pred vas da jednostavno predstavimo sektor iz koga dolazimo. To je javni sektor u ovoj zemlji koji je nebrojeno puta izneo sav teret svih tranzicija, svih kriza u ovoj zemlji, da bismo u zadnje vreme bili dovedeni i stavljeni na stub srama. Malte ne su prokuženi smo i kod komšija i kod celokupnog stanovništva, rade se razne ankete, razni analitičari tumače javni sektor, mi smo navodno nešto privilegovani. To su ljudi koji godinama rade i vredno rade svoj posao i, što reče kolega Đorđević, i u EPS-u i u rudnicima i u najtežim mogućim uslovima. Neko to pokušava da predstavi kao privilegiju za zaposlena, kao balast ove zemlje. Ovo što reče Ivica, ja više ne znam koliko ima privrednih komora, te američke, francuske, nemačke. Bili smo na jednoj sednici proširenoj u zgradi vlade, gde su vodeću reč vodili ti ljudi, upravo taj gospodin iz američke komore, i to se tako ponaša kao da postavlja nedvosmislene uslove. Ja najmanje vidim da tu ima srpske privredne komore koja i u ovom predlogu zakona o radu će biti bitan činilac u nekim razgovorima i pregovorima. Zakon o radu je tema svih tema i mislim da, pored ovoga što stvarno imamo status koji ne zaslužujemo kod naših sindikalnih kolega, prosto ničim po nama izazvani, pokušali smo da stupimo u kontakt sa njima. Mislimo, ovo je tema na kojoj mora da se nađe minimum konsenzusa, da se jednostavno, da se odupre da ovaj zakon prođe vladu, da uđe u skupštinu i da se donese ovakav kakav je predloženo. Ovo je po nama, analizirali smo potpuno isti, ajde da ne kažem potpuno, ali 90 i kusur % isti zakon koji je pokušao ministar Radulović. On je smenjen, verovatno je izazvalo veliku buku, ishitreno je bilo, valjda im je trebalo vreme da se malo konsoliduju. Šaljemo dopise i ministru Vulinu i premijeru, želimo da sednemo, da pričamo. Dobili smo 2010. godine reprezentativnost, nije nam dao reprezentativnost niko iz kafane. Izašlo je 11 naših grana je reprezentativno potpisao ministar Dačić, što je potpisao, nama stalno prebacuju da su nas neka politička opcija, navodno nije potpisao ministar, a nije potpisao ministar zato što se namerno sklanjao, pa je državni sekretar ili pomoćnik ministra, šta je već bila ta gospođa potpisala. To je sve parafirano, mi smo zvanično reprezentativni. Ako im smeta to što smo dobili navodno od neke druge političke opcije, pa evo imaju priliku, vrlo lako mogu, pristupnici su kod nas, oni za dan mogu da utvrde reprezentativnost i da prebroje sve to. Donosi se zakon koji je uvek rešavao problematiku i postavljao stvari tako da se zna minimum prava. Kolektivni ugovori su bili to što je moglo da nadgradi to, jednostavno u zavisnosti i od specifikuma te grane koja ga sklapa. Sad se po prvi put pojavljuju u zakonu decidne stvari. Znači, mora toliko, ne sme više od toliko. Ranije je bilo ne manje od toga, pa jednostavno ako sindikat ima snagu i sagovornika preko puta da ugovori bolje uslove, to se i dešavalo. Mislim da stavljanjem van snage ovih kolektivnih ugovora, navodno ponovnim sedanjem tamo, to će biti prosto nemoguća misija napraviti kolektivni ugovor. To je nešto na što smo manje više svi bili ponosni, imali smo dobre kolektivne ugovore, ne dobre da zaštitimo neradnike, nego da zaštitimo upravo ljude koji rade u ovakvim ili onakvim uslovima. Znači, ne želimo da prihvatimo da je javni sektor najveći generator problema u ovoj državi i budemo li njega ugušili, dovedemo neke sumnjive privatnike.
investicija je reč koja je sada, pred kojom treba da se klanja, to će, pretpostavljam, biti investitori kao što su bili do sada i do sada su imali greenfield investicije i uvek smo nekome sa strane davali i novac i keš i jednostavno, evo, imamo i Juru, imamo još milion tih firmi koje su osnovane tako da ljudi bukvalno rade ne po standardima onoga ko je otvorio kompaniju ovde, Nemac, neka obezbedi uslove i platu kao što je u Nemačkoj, ne, on dođe ovde bukvalno ono što su bili nekad ove azijske države koje su, znate, ono što smo gledali, življavanje nad njima ručno radili za $1, šili patike ili šta ja znam, mislim da polako dolazi ovde. Mislim da tu cenu ne smemo da platimo, jednostavno molim i medije da jednostavno ovo prikažu onako kako jeste. Ja se slažem da tema koju smo hteli ovde da prezentujemo, da zaslužuje mnogo više pažnje. Hvala medijima koji su prepoznali to i pojavili se ovde. Mi nećemo stati, mi ćemo jednostavno kasnije ćemo i reći da nećemo gledati da ovo prolazi mimo nas. Koliko budemo uspeli u tome, to će zavisiti i od građana i od naše članstva, ali mislim da je stvarno došao poslednji moment. Evo, ja ne bih dozimao vreme, bit će pitanja, verovatno, pa zahvaljujem se. Hvala. Reč ima Miroslav Joksimović, predsednik Sindikata Telekoma Srbije. Izvolite. Pozdravljeni su Sindikata Telekoma Srbije. Pa dosta toga je rečeno već, ali ja ću samo neke stvari ovako, recimo, koje me smetaju, koje slušamo stalno u javnosti. To je da je javni sektor problem svega, u stvari, problem privrede je javni sektor, problem države je javni sektor. Znači, javni sektor, volao bi da ima više medija da to čuje, je najmanji u Evropi, to moram da ponovim ne znam koji put, na broj stanovnika države Srbije. Čini 7,4% od ukupnog broja stanovnika, što je u Nemačkoj 9, nešto, a u Francuskoj preko 10. I u ostalim evropskim zemljama takođe. Javni sektor je preveliki za državu koja ima preko 30% nezaposlenih, a priča se sve vreme da ima oko 21, 22, 23, neko kaže 24, Nacionalna služba za zapošljavanje kaže 29,4, a ima preko 30%. Za državu koja ima 32% sive ekonomije, znači 60 i nešto posto oni koji ne rade ili su u sivoj ekonomiji. Preveliki je svaki javni sektor. Znači, nek država pokuša da zaposli ljude, a ne da nosi zakon o radu koji će time što podržava što lakše do otkaza da će tako zapošljavati. 500.000 ljudi je otišlo i po ovom zakonu o radu izbačeno iz firmi na razne načine, na razne tehnološke, ekonomske i ostale viškove. U ovom trenutku ovaj zakon čini se, da ne bi sad ponavljao jedno po jedno šta se sve gubi, jer to Ivica već naveo, čini se da ovaj zakon da se pravi za neke privredne komore koje nisu dobre za državu Srbiju, znači za strance, znači strane investitore koji će navodno ovde da dobiju jeftinu radnu, ali stručnu. Kaže, komparativna prednost naša je što imamo jako stručnu, a jeftinu radnu snagu. Znači, do sad smo imali među najjeftinijima u Evropi radnu snagu, a sad ćemo imati definitivno najjeftiniju i radnu snagu koja može da dobije otkaz kad god hoće, može da se smanjuje ugovor o radu, može da radi na određeno ceo život, može da radi verovatno i kod tih agencija koje će i to će ubaciti da se zapošljavaju kod drugog poslodavca, može da ošeta iz jednog i drugog preduzeća, da smanjuje platu, šta god hoćete. Ovde pričaju ova dva sindikata, nezavisnost koji nije reprezentativna, ima 30.000, to je Maločas Đorđević rekao, najviše 30.000 imaju manje od EPS-a. Znači, oni kažu da je sve u redu, da je taj zakon, samo ima 5 stavki oko kojih se oni ne slažu. Sad je Ivica maločas pročito, preko 150 tačaka se menja, a jedna od važnih tačaka koje ovde, zbog populizma, koje vidimo na svakom koraku, i demagogije, ne sme da se prijavi da ovde da se kaže javno da je ovo uzimanje prava radničkim funkcionerima sindikata, to nije uzimanje prava funkcionerima sindikata, to je gašenje sindikata. Znači, ako ostanemo samo mi ovde predsjednici, nije u pitanju uopšte naša nadoknada, prava naše, a nemamo svoje ljude okolo, znači nemamo svoju vladu, kao što vlada ima ministre, tako i mi imamo svoje saradnike, svoje poverenike. Ako nam to ukinu i skinu im prava, mi možemo da gasimo sindikat. Znači, ovo je borba
A ako se to desi, onda radnici gube sve što smo stekli do sad, zadnjih 30 godina. Znači, gube i kolektivni ugovore, gube sve živo što smo stekli. Materijalna prava će im biti ugrožena i mi se stvarno ne borimo. Ja mogu sutra da kažem, više neću biti predsednik. Ako se to desi, možda i neću više. Jer ako nemam s kime da radim, džabe da budem predsednik sindikata. Ovde se ide na urušavanje prava sindikalizma u Srbiji. Se zaključa vrata, posle toga kažemo doviđenja. Opozicije već nema, vidim niko iz opozicije, evo pozivam opoziciju da kaže nešto protiv ovog zakona o radu. Nijedan, niko iz opozicije ništa ne priča. Vladajuća stranka sa ostalima ima 208 poslanika. Tako se i ponaša. Znači, imamo većinu, možemo donesemo bilo koji zakon, ne moramo da zovemo reprezentativni sindikat. Ja moram da kažem, to je radila i prošla vlast, nije htela zove javni sektor, na koji se najveći broj reformi odnosi. Sva ove reforme što se dešavaju su u javnom sektoru. Ja mislim da ovaj javni sektor i kroz ove poplave sada pokazao, ali ne vredi, ja sam tu i dao izjave, ali neće da prenese niko. Da li je autocenzuru u pitanju, ne znam. Rekao sam da je taj javni sektor, pa mi smo palili one agregate, pali struju, pali telefone. Nisam vidio ove konkurentske firme nikoga 10 dana posle poplave da se pojavio tamo gde naši ljudi su ulazili u vodu iz EPS-a, iz Telekoma, iz drugih javnih preduzeća, ulazili su u vodu, pali agregate da bi ljudi imali struju i telefon, da mogu se jave nekome. Znači, pokazali su direktno na delu da nisu to ti neradnici, lenštine, kao što nas u javnosti, ovde se okreće javnost da smo mi neradnici i lenštine i da to treba, oslobodite se javnog sektora. Pa javni sektor svuda u Evropi je, privatnici se naslanjaju na javni sektor. Znači, u Nemačkoj ove privatne firme se naslanjaju na, što je jači javni sektor, više privatnici imaju posla. Ovde ako uništite javni sektor, koji će privatnici da rade? Evo, na Telekom je naslonjeno 100.000 ljudi, posredno. Evo, sad pričaju juče, moram i to da ga se dotaknem, opet se daju neistine. Kaže, Deutsche Telekom 1,4 milijarde evra nudi za Telekom. I kaže, to je vrednost Telekoma. Tačno, samo neće da kažu šta je to. 1,4 to je stvarno čista vrednost Telekom kad pomnožite EBIT sa operativnu dobit sa koeficijentom uspešnosti. To može tačno se izračuna 1,4, jeste. Samo ne kažu da imamo 400 miliona evra duga za OTE, to je znači milijarda, i da država ima samo 58%. Znači to je 600 miliona. I da imaju potpisan socijalni program od 160 miliona evra, znači državi ostaje koliko? 540 miliona evra. To je ta 1,4. Ali kad se kaže, non stop se priča 1,5 milijarda, sad su 1,4 i tako dalje. Ali tako radi i za druge stvari. Priča se neistina da javni sektor ima, da je javni sektor prevelik, a nije prevelik. Ima nas oko 550.000. Znači, po nacionalnoj službi zapošljavanja ispod 500.000. Gospodin ministar Krstić, on kaže 780.000. Ja ga pozivam da nam kaže tačno gde je to i da li je uračunao tu i one firme koje pune budžet ili one koje, jer ima puno firmi koje ubacuju, Telekom i ubacuju to, on puni budžet. Znači, ajde da vidimo koje su to firme na budžetu, neka kaže koliko je to ljudi na grbači države. Mada nije to na grbači, ne možda ukinemo te komunalne službe, ukinemo policiju. Znači, ljudi pričaju neke stvari koje nisu tačne. Laže se oko toga, nisam mislio tu reč da pominjem da ne budem, ali stvarno se laže. 780.000 nas ima, a ima nas 500 i nešto. Za Telekom se kaže da ima 14.000 radnika, ima 9.067, tačno, u Srbiji. Znači, non stop se priča nešto da nas ima mnogo viška. Pa nema nas viška. Znači, ovi strani investitori ne mogu da sanjaju operativnu dobit koja je u Srbiji, preko 35%. U Nemačkoj je ispod 20%. Ali šta rade ti strani investitori? Pokupe našu operativnu dobit, odnesu u svoju državu, tamo investiraju, tamo zapošljavaju, tamo štite radnička prava, a ovde ih ruše. I ovaj zakon ceo je napravljen po uzoru na američki zakon da se ruše prava radnika i da ovde neće imati privatnici ovi ništa od ovoga, naši privatnici, ova mala i srednja preduzeća. Pa oni će biti takođe počišćeni. I pozivam i te privatnike da razmisle dva puta ovaj zakon o radu, nije pravljen za njih. Njima se ovo sad sviđa. Kažu, malo se ruše prava radnička, moći ćemo lakše da otpuštamo, zapošljavamo, postajemo jači, manji je porez i tako dalje. Međutim, doći će velike multinacionalne kompanije, počistit će i njih. A nas da ne pričam, radniki. Znači, treba voditi računa o svemu tome i treba povesti računa da su, moramo štitimo prava. U Evropi to isto je u koju mi idemo, tako kaže premijer Vučić, idemo u Evropu.
po Evropi sindikati imaju mnogo veća prava nego ovde. Ti njihovi funkcioneri sindikalni, moram da vam kažem, oni su najplaćeniji tamo. Zato što se računa da oni vode računa o radnicima, stresan je posao, štite radnike i plaćeni su za to. Mi nismo plaćeni toliko, ali vidimo, ubiše se u novinama da dokažu da smo mi privilegovani, da imamo mnogo velike plate, da smo, ne znam, ovo i ono. Mi radimo 24 sata za te plate koje nisu mnogo velike. Ali ne štitimo to, kažemo radnicima, nemojte pustiti da se dogodi ovaj zakon o radu i pustiti da se ovo sve sprovede u delo. Poslaćemo i poslanicima pismo svima da ih upozorimo jednog po jednog, da im kažemo koju odgovornost oni prihvataju ako prihvate ovaj zakon. Naravno, neću da se ponavljam, reću samo još odluka je na konfederaciji u predsjedništvu postignuta da idemo dalje i verovatno ćemo ići u proteste, u štrajku upozorenja, jer mi sve vreme tražimo priču, mi 3 godine nemamo nikakav sastanak ni sa kim iz vlade. Ja moram da kažem, ovo uopšte ne žele nikakav socijalni dijalog. Priča se, i još ću ovo i završit ću, znači priča se, kaže, nećemo da pričamo s sindikatom, mi slušamo narod. Pa ko je taj narod? Narod je valjda i sindikat, to su radnici, budući zaposleni, oni koji su u penziji i sadašnji, to su sve bili u sindikatu. Ako nećete da pričate, gospodo, o sindikatu, to znači da vi pričate neistinu kad pričate da hoćete da pričate s narodom. Znači, vi ne slušate ni narod. A ako vam se desi narod, plašim se mi, ja kažem, narod će se desiti iako mi ne budemo nikad pregovarali. I najopasnije za ovu državu, ako se desi narod. Onda mi ovde nećemo sediti niko, ali će neko biti na ulicama bez nas, nekontrolisanog bez. Eto, to ću da kažem i završavam. Hvala. Hvala i vama. Reč ima gospodin Dragan Bisanić, predsjednik Sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije. Izvolite. Hvala, pa ja bih se nadovezao samo na prethodnu priču u vezi javnog sektora ili zdravstvo pripada tom javnom sektoru. Mislim, priča je potpuno jasna. Ako se vratimo šta je poenta postojanja javnog sektora, pa to je poenta postojanja jake države. Nema jake države bez jakog javnog sektora. I svaka država koja je bogata i koja je napredna i koja drži do sebe, ona ima jak javni sektor. Zato imaju mnogo veće procente zaposlenih u javnom sektoru nego što ima Republika Srbija. Ali što se tiče zdravstva, koga ja ovde predstavljam, 35.000 članova sindikata sestara i tehničara Srbije, mi imamo jasne dokaze, ali ne od naših organa koji su na kraju morali da priznaju to već. Od Svetske zdravstvene organizacije, od evropskih komisija koji su jasno rekli da u zdravstvu Srbije postoji 30% manjka sestara i tehničara u odnosu na standarde. Da postoji 20% manjka lekara u odnosu na standarde. Da imamo najveći odlazak zdravstvenih radnika od svih zemalja u Evropi, najveću migraciju. Da imamo najstarije stanovništvo, da imamo najbolesnije stanovništvo i da imamo najnižu stopu nataliteta. I onda ako mi izlazimo sa zakonom koji će tim zaposlenima u tom delu javnog sektora da kaže da su neradnici ili da su na grbači države, a oni rade sa 30% manje ljudi nego što su to standardi, ako im onda smanjujemo kroz solidarni porez, kroz 10% smanjenja plate, a već su na nivou 60% prosečne plate u Srbiji, sa eventualnim smanjenjem ove plate u septembru mesecu i sa donošenjem ovoga zakona spašće ispod 50% proseka u Srbiji, pa će tek onda da nam odu svi. Pa koji je motiv onda države i koja je to briga za građane koja njih motiviše, na koju se opravdavaju, ako tim istim građanima uništavate zdravstveni sistem, uništavate prosvetni sistem, uništavate sistem bezbednosti, uništavate sve one komunalnu infrastrukturu koja njima poboljšava život u jednoj državi, pa gde je tu briga za građane? Ja ne vidim koji je motiv donošenja jednog ovakvog zakona u zemlji kada i prethodni zakon, za koji se kaže da je bio mnogo povoljan po radnike, pa nije poštovan. Pa na stotine radnika je otpušteno, završili su na sudu i čekaju po 10 godina da se vrate, nezakonito. Pa šta su se štitili sindikalci? Pa desetine predsjednika sindikata, velike sindikate su dobili otkaze. I koja im je poruka? Idite na sud pa se žalite. Žalite se inspekciji. Ono inspekciju koju glavni inspektor završi u policiji zbog primanja korupcije. Pa da li je to način na koji država rešava sistem? Pa prvo je trebalo krenuti od kontrolora ovog sistema, da imamo dobre inspekcijske organe, nama bi ovaj zakon bio dobar. A kakav zakon mi pravimo i za koga ga pravimo? Šta država želi sa ovakvim zakonom? Koje poslodavce želi?
To su pitanja koja država treba da odgovori. Pošto već nema javne rasprave, nema socijalnog dijaloga. Mi smo juče iz zdravstva imali svi sindikati, 4 reprezentativna sindikata u zdravstvu smo u dom sindikata doveli 3 državna sekretara iz zdravstva, iz rada, iz finansija, iz fonda. Svi su došli da napravimo jednu javnu tribinu. U organizaciji sindikata, znate li koliko je bilo medija, 2 novinara bez kamere? Toliko se prenosi ova priča. Mi jedino što hoćemo to je da sa državom pojasnimo koji su naši stavovi, da ona nama kaže šta je to što oni žele da urade s ovim. Koja je poenta donošenja ovog zakona? Da nam dođu poslodavci. Pošto sada nam po njihove priče ne dolaze zato što je ovaj zakon mnogo dobar za radnike i oni jadni ne mogu ovdje da dođu. Pa onda je da napravimo neko poređenje. Kakvi poslodavci dolaze u zapadnu Evropu koja ima mnogo bolje zakone po radnike nego mi? I gde su mnogo više zaštićeni radnici nego mi? Pa tamo dolaze ozbiljni poslodavci. A kakvi poslodavci dolaze u Aziju, u zemlje, Vijetnam, u one zemlje gde ne postoje prava radnika? Pa dolaze špekulanti, dolaze poslodavci koje jednostavno boli briga za prava radnika i ne trpe nikakvu društvenu odgovornost. Jer ozbiljne kompanije, kada dođu u takvu zemlju, one u svojoj zemlji trpe kritiku. Da su učestvovali u iskorišćavanju radnika. Pa šta je dobio Meksiko koji je kroz ovakve zakone pokušao da privuče američki kapital? Pa dobio je preseljenje fabrika, otvaranje radnih mesta, minimalne plate, povlačenje kapitala i iznošenje iz Meksika. Ničega nije bilo. A to ne može da se kaže za Švedsku, Finsku, Holandiju, Veliku Britaniju, gdje su zakoni IHH povoljniji za radnike nego što su kod nas. Znači nema te poente. Kakav je to zakon koji predviđa da medicinska sestra, koja je do juče radila u jednom zdravstvenom centru u Srbiji i ima 5 godina pred penziju, po ovom zakonu, a po inače novoj organizaciji zdravstva u kojoj se zdravstveni centri dele na bolnice i na domove zdravlja i razdvajaju se ti veliki sistemi. Ona koja je 30 godina radila u okviru zdravstvenog centra, sada prelazi u okviru novoformiranog doma zdravlja, kome je poslodavac lokalna samouprava. Po ovom zakonu ona gubi minuli rad. Po ovom zakonu ona gubi otpremninu. Po ovom zakonu ona je 5 godina pred penziju tek započela svoj radni staž. Pa da li neko, zato nema javne rasprave, da li neko može da kaže da je to logično? Pa naravno da ne može. Da li time što će za 6 meseci prestati da važe svi kolektivni ugovori, da li se to može opravdati pričom iz vlade, iz ministarstva, pa nema veze, donećete nove? Pa naravno da ih nećemo doneti. Pa niko od poslodavaca nije lud kad ne mora da ih donese, što bi donosio nove? Za 6 meseci staju svi kolektivni ugovori, staju sva prava. Imamo pravilnike o radu. Nemamo sindikate, nemamo pregovore, nemamo obavezu za pregovore, imamo veliki strah od otkaza. U zemlji u kojoj je 30% nezaposlenih, normalno da postoji toliki strah od otkaza. Ali država nikada ne kaže da, na primjer, sistemu zdravstva duguje 900 miliona eura. A mi onda smanjujemo jednu suštinsku stvar, donosimo opet bez javne rasprave i bez obrazloženja. Doprinosi za zdravstvo se smanjuju za 2%. 2% ne izgleda mnogo, ali to je u suštini 16% u fondu za zdravstvo. I još se kaže, tamo postoji višak para, a znate, u penzionom je manjak, pa ajde to je tamo da prebacimo. A onda kukamo na zdravstvu da ne rade aparati, da nemamo opremu, da su velike liste čekanja, inače imamo manjak zaposlenih, a mi još uzimamo pare. A država duguje 900 miliona. I postaje sad dobra prema poslodavcima. Hoće li poslodavci to osjetiti što daju manje za zdravstvo, daju više za penziono, pa naravno da neće. Oni će da daju pa da daju. Samo ne znaju gde treba više da daju. Jedino što sindikati, kao što su i konfederacija, kao što su i sindikati po našim ustanovama traže, dajte da sednemo, dajte nam za bilo kojih zakona, pa nije ova država nastala juče. Pa ova država ima neku istoriju zakonodavstva. Ako se donosi zakon o radu, ako se donosi zakon o štrajku, ako se donosi zakon o stečajima, ako se donose sistemski zakoni, smanjuju se procenti davanja za zdravstvo, za penziono, pa dajte, sa nekim mora se priča o tome. Pa vi nam recite, možda ste u pravu. Možda je država u pravu, premijer, ministri, možda ste u pravu, možda mi grešimo. Mi ćemo kažemo naše, vi kažete vaše, vidimo. Pred medijima, pred građanstvom, pred svima, neka procene ko je. Ali mi nemamo tu priliku. Imamo priliku ovako da mi sedimo, pričamo među nama, jedni drugima, u novinama izađe ili ne izađe, ili izađe da smo mi tajkuni. Ja moram da kažem da sam ja predsjednik sindikata sa 35.000 ljudi koji
je stalno zaposlen ne u sindikatu, nego na svom radnom mestu i prima nadoknadu za to od 8.000 dinara. Ako treba neko brine da 35.000 ljudi za 8.000 dinara, i ako je to previše, i ako je to otimanje državi para, onda svaka čast. Ja pristajem onda da i sindikati bez jednog dinara rade kao što i radi većina predsjednika sindikata, ali šta je problem da se kaže neka i direktori rade onda džabe? Pa zašto svuda u svetu predsjednik sindikata i poslodavac to su dve ravnopravne strane koje treba da pregovaraju u interesu fabrike? A kod nas se jedna strana uništava, druga se diže. Ajmo, svi idemo da radimo džabe. Direktori, sindikalci, radnici, premijeri, ministri, svi da radimo džabe. Hoćemo da idemo dotle u demagogiju, pa možemo da budemo mi mnogo veći demagozi nego oni. Sindikati traže da cela država radi džabe. Da vidimo odgovor države na to. Hvala. Kod mene direktor vozi puntaj. Idemo na pitanje, izvolite. Pošto nema pitanja. Izvolite. Dobar dan, Gojko Lović danas. Gospodine Cvetanoviću, možete li nam reći da li ćete u slučaju da Zakon o radu uđe u proceduru ponuditi saradnju u tim protestnim akcijama i nekim drugim sindikalnim centralama i kojim, ako ima ideja za takve stvari? Hvala. Što se tiče daljih aktivnosti oko Zakona o radu, mi smo uputili i premijeru i ministru rada, koji inače, da znate da govori dosta neistina oko dogovora sa sindikatima i ovim i onim, ne znam s kim se on to dogovorio, mi ćemo i pre, samo opet kažem, nemoj da to bude u tajnosti, znači pre nego što odu uopšte na vladu i na taj dan ćemo isto protestovati. Ako se krene na silu s ovim zakonom. Što se tiče sindikata, ovo je 3. ili 4. poziv i pisani i otvoreni preko medija. Znači, stav konfederacije, mi nemamo problem saradnje sa sindikatima. Izgleda da oni drugi imaju problem s one strane. I evo, ja otvoreno pozivam sve da se uključimo i zajednički stanemo da odbranimo ovaj zakon o radu. Kratko, vrlo jasno. Ništa više. Hvala. Izvolite. Može, izvoli, Dobrila. Soleša, privredni pregled. Ja bih zamola gospodina Đorđevića i gospodina Joksimovića da prokomentarišu ove najave oko privatizacije EPS-a, šta bi to značilo za EPS, kakav je vaš stav, s obzirom da se mnogo priča o tome, da li bi se položaj zaposlenih promenio, a za Telekom opet, mislim, po ne znam, 55. put, ko će da kupi, ko će da proda, kakav je vaš konkretan stav o tome i da li bi u slučaju prodaje tog manjinskog ili većinskog paketa na neki način to bilo rešenje za kompaniju u smislu konkurentnosti ili ne, jer se stalno pominje konkurentnost i tako dalje kao adut prodaje. Hvala. Dok je sveže, pošto je meni postavilo više. Tebe će prvo prodati, ajde ti da. A ovo što je rekao gospodin Đorđević, mene prodaju već 14 godina, ja sam čuo više puta su nas prodali, ja mislim nešto da neće ni ovog puta. Zašto sve argumenti govore suprotno? Ako se gleda, ovde su priče o tome da je, kao je, Telekom nema, kaže ova Evropska banka za obnovu i razvoj, kaže nema za investiranje Telekom, pa moraju oni da nam pomogne. To su probali 2003. godine, isto da pomognu, i isto smo imali pare za investicije i ove godine smo investirali, za vašu informaciju, 150 miliona evra. I to nisu iskorišćeni 25%, pošto nije stiglo naše poslovodstvo da utroši tih 25%. Znači još 50 miliona. Ne verujem da je iko u regionu više investirao. Pored toga, vratili smo 215 miliona evra duga za OTE, znači to je kredit što smo kupili 20% akcije.
Isplatili smo dividende vanredne, još jedne do kraja godine ćemo isplatiti. Znači, državi smo dali 5,5 milijardi dinara, građanima i radnicima još oko 7 milijardi dinara. Znači, pored svega toga. Investirali 150. Tako da ta priča ne stoji. Možda ima neki drugi razlog da nas privatizuju, ali ovaj ne. 100.000 ljudi, rekao sam malo čas, živi od Telekoma, posredno, neposredno, to znači to su izvođači, nabavljači, proizvođači opreme, mnogo naslonjenih ima, mislim, razne delatnosti, u IT-u, svi su naslonjeni Telekom. U slučaju prodaje, naravno, ne znam gde će ti ljudi posle raditi, jer taj privatnik koji kupija priča sa Deutsche Telekomu i logično da nas hoće Deutsche Telekom je kupio celu jugoistočnu Evropu, da zaokruži tu priču. Moram podsjetim, taj Deutsche Telekom je bio pred raspadom kad je rešio da kupuje jugoistočnu Evropu. Posle toga je se poboljšao tako što je uzimao prihode iz ovih preduzeća u jugoistočnoj Evropi, smanjivo broj radnika za upola, to što očekujemo i u Telekomu da bi se desilo, i smanjivo troškove tako što je otpuštao i to nosio u svoju državu i tamo investirao. Znači, to je radio do sad. Mislim da ova prodaja, ako se uzme, evo, juče je bila jedna priča, 1,4, sad da je ponovim, znači, oko 600-700 miliona može se dobije za 58%. Znači, EBIT 280 miliona evra. Puta 5, to je jasno, to je koeficijent uspešnosti, to je 1.400.000. Odbite 400 miliona duga, milijarda. 58% nije ni 600 miliona, ali računamo, ajde kao bit će tender, pa će moći da se navuče na 700. To oni računaju. I moraju potpisan socijalni program da ispoštuju. Ne znam, to je jedino da poklone Telekom. Prošla prodaja, bilo je 950 miliona evra i 500 miliona evra investicija, pa smo to odbili jer je bila niska ponuda. A to je bilo za 51%. Sad je za 58%, a usput bi država još 20%, taj koji kupuje dobio bi 20% gratis Telekomovih akcija. Faktički za 78% za 700 miliona. Znači, ja ne znam kako bi mogli da pravdaju to javnom mnjenju bilo ko da nas prodaje na taj način. Mi nismo protiv da se izmeša kapital, da uzme neko manjinski deo ili neki deo akcija, da se napravi, se poboljša poslovanje Telekom. Verovatno bi to bila nova krv u Telekom da se to uradi. To nismo protiv. Ali ne da se proda da nema država kontrolni paket. Mislim, mi insistiramo non stop na kontrolnom paketu koji će garantovati socijalni program, kolektivni ugovor, koji će materijalna prava zaposlenih, investiranje u Srbiji, ne cepanje preduzeća na profitabilni i neprofitabilni, jer nekad su hteli nam ocepe mobilnu i smatraju da je to najbolji deo. Da to prodaju, ovo drugo da ostane i da vremenom da ga nema. Toliko, ako ima nešto, javit ću se kasnije. Hvala. Izvoli. Dobro. Hvala vam, gospođo, na ovako pitanju. Ovo je u stvari suštinsko pitanje. U današnjem trenutku za Elektroprivredu Srbije, isto tako kao i za Telekom, s tim što, uvažavajući naravno sve kolege i ne umanjujući značaj nijednog javnog preduzeća, mislim da je EPS u ovom trenutku najvažnije preduzeće u zemlji koji ima zaokruženi ciklus proizvodnje i distribucije i naplate električne energije. Ja sam skoro, kad je ono ekspoze bio premijerov, na pitanje novinara i tada odgovorio, predsjednik vlade koji nema elektroprivredu ima status predsjednika mesne zajednice. I to zaista i mislim, i to jeste tako u praksi. Elektroprivreda je jedino javno preduzeće koje drži socijalni mir, nažalost, u ovoj zemlji. Ako se zna da se nama duguje oko 1 milijardu evra, samo glavnice duga, za neplaćenu električnu energiju, ako se zna da imamo apsolutno najnižu cenu električne energije u Evropi, znači na zadnjem smo mestu, i držimo socijalni mir 70-80 godina. Čim mi ove godine moramo da pređemo iz javnog, mi smo već davno trebali da pređemo iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo sa nekim manjinskim paketom, ne bih sada da se zadržavam na tome, znači Sindikat radnika EPS-a je apsolutno protiv privatizacije Elektroprivrede Srbije, mislimo da je to pogubno ne samo za naše zaposlene, čak mislim da kod nas ne bi, to sam malo pre rekao, ne bi tako bilo bolno za naše radnike, nego je opasno za građane Srbije. 3,5 miliona tarifnih potrošača u ovoj zemlji ima sa brojilima, to bi značilo odmah po automatizmu 2 do 3 puta veću cenu električne energije i mnogo nekih drugih stvari koje bi se povukle.
a znate da u ovom trenutku ima 73 kvalifikovana kupca registrovana na teritoriji Republike Srbije. Mi od 1. januara 2015. izlazimo bukvalno na niskom naponu na tržište, tako da imaćemo situaciju, da kažem tako uslovno rečeno, tržišnog privređivanja, znači nismo više oni monopolisti, pa iako ostajemo državni i ni u kom slučaju to više ne možemo nikada biti. EPS sa druge strane ima problema, to sam isto malo prije rekao, s kojima se susreće, a tiče se ove poplave, katastrofalnih problema, štete su ogromne, pre svega u Kolubari jer je najveći kop i najbogatiji, da kažem najvrednije mašine su potopljene, 9 velikih bagera su potopljeni, tamo ne znam koliko polagača, buldozera i tako dalje. Sanacija te štete će trajati ili posledica poplave najmanje 2 godine za Tamnavski kop, a on proizvodi pola uglja od ukupne proizvodnje Kolubarine, to je 15 miliona tona uglja ove godine, što je otprilike od 54 negde 26% električne energije koja se ukupno proizvede u zemlji Srbiji ide upravo iz uglja sa tog kopa. A istovremeno, kad je privatizacija EPS-a u pitanju, Brisel nas izuzetno stiska, postoje razni lobiji zbog navodnog zagađenja planete ili emisije gasova CO2, da se gase rudarski kapaciteti, između ostalog i naši rudnici, a ukupna proizvodnja sa Kostolcem i Kolubarom 70% u ovoj zemlji upravo od uglja. Kako će to sve izgledati, vidjet ćemo. Poslovodstvo EPS-a i ono nije za privatizaciju EPS-a, barem po onome kako se sada izjašnjavaju. Mi ćemo se u svakom slučaju boriti da nas ne privatizuju, jer smatramo da je to za građane ove zemlje dobro. Hvala. Hvala i vama. Ako pitanja više nema, ja se zahvaljujem gostima. Izvinjavam se, izvolite. Izvinjavam se, nisam videla. Pa ja dolazim iz Industrijskog sindikata Srbije, moje ime je Dragan Matić. Pre svega želim da ohrabrim kolege iz Konfederacije slobodnih sindikata i da kao veliki sindikalni brat preuzmete odgovornost za ne samo budućnost zakona o radu, nego uopšte za sve zakone koji na najdirektniji način ugrožavaju naša prava. Sa te strane možete u budućnosti da računate na potpunu podršku Industrijskog sindikata Srbije u svim akcijama koje ćete voditi i koje smo neke zajednički vodili. I hteo sam samo javnosti da kažem da ako se govori o tome da imamo 500-600 ljudi u javnom sektoru, a znamo da u Srbiji radi oko 1.700.800.000 ljudi, vrlo je jednostavno da u svakoj porodici zasigurno imamo jednog zaposlenog koji donosi platu u porodicu i obezbeđuje kakvu takvu egzistenciju. To je znači prvo jedan podatak koji moramo da imamo u glavi. Drugi podatak jeste da je industrijski kapaciteti Srbije u preko skoro 50% njihovih poslova su oslonjeni na javni sektor, od Kolubare, termoelektrane i tako dalje, i imate trend, evo sada su bile velike poplave, veliki industrijski sistemi koji su inače podržavali Kolubaru, kao što je Termoelektro, kao što su preduzeća iz Minela, su u situaciji stečaja i likvidacija. Prema tome, zasigurno nije tačna konstatacija da će privatizacija ovih preduzeća doprineti njihove efikasnosti. To se pokazalo barem u industriji Srbije i ono što je takođe jako važno reći vam da Industrijski sindikat Srbije ima preko 50 kolektivnih ugovora potpisanih sa stranim kompanijama. Ni u jednom od tih preduzeća nemamo manja prava nego što su u zakonu o radu ili što su granski ili opšti kolektivni ugovori. Nasuprot imamo više prava i već su se najavile kompanije da ni jedno od njih neće smanjivati prava na nivou preduzeća bez obzira šta zakon o radu doneo. To praktično upravo ukazuje da poslodavci nisu ovde došli da ih zadovoljava da radnici imaju manje prava. Nasuprot onim radnicima Srbije, ja kažem u preduzećima gde smo mi prisutni, daju veće prava. I poručio bi svi javnosti da postoji jedna zavera od strane ova dva sindikata, to je da će da nam ponude jednu šargarepu i to je već ponuđeno, a to je da su nam bacili kosku i šargarepu da se borimo oko kolektivnog ugovora. U normalnim civilizovanim zemljama prestanak važenja kolektivnih ugovora i njihovo poštovanje je anticivilizacijski čin. Međutim, ova dva sindikata su upravo rekla vi to nama bacite, mi ćemo se boriti za to i vi ćete nama to kao da vratite, mi ćemo ispasti da smo nešto zaštitili, a onda će 40-50 izuzetno važnih tačaka zakona proći koji će
direktno uticati na prava zaposlenih. Zato vas molim da u ovim budućim aktivnostima vodite računa da ne možete da računate na podršku, i vama je to potpuno jasno, na ova dva sindikata. Jednostavno, vi ste neki nosioci alternativne sindikalne scene i ja vam želim uspeh u tom naporu. Kažem još jednom, računajte na našu podršku i vrlo je važno da mi danas koji smo došli ovde našem članstvu prenesemo upravo ovo što se događa i građanima Srbije. Hvala vam. Hvala i vama. Ovim završavamo konferenciju. Hvala vam.